Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, dragi turisti i ljubitelji netaknutih prirodnih lepota naše zemlje, dobrodošli u novogodišnje izdanje emisije Lepše od Pariza. Tradicionalno po 6. put. Slede epizode koje će vam predstaviti top 10 seoskih turističkih domaćinstava Srbije koje smo posetili i predstavili u našim emisijama tokom 2025. godine. U minutima koji slede saznaćete koje domaćinstva su rangirana od 10. do 6. mesta, a naredne nedelje koja su se našla u najboljih 5. Namera prazničnih specijala je da se skrene pažnja na osnovne kvalitete seoskog turizma Srbije, predstavi različita praksa i iskustva poslovanja u ruralnom turizmu i samim tim podstaknu perspektive daljeg razvoja. Uži izbor i selekcija Top 10 je napravljena prema osnovnim karakteristikama koje krase seoski turizam Srbije. Ključni kriterijum u odlučivanju bilo je gostoprimstvo domaćina. U odluci za izbor vodili smo se i kvalitetom ugostiteljske i gastronomske ponude, autentičnošću smeštenih kapaciteta, raznovrsnošću sadržaja u samom domaćinstvu i njegovoj okolini, kao i realnim potencijalima i planovima daljeg razvoja. I ove godine prednost smo davali domaćinstvima koje neguju tradicionalnu gastronomsku ponudu i služe hranu proizvedenu na ekološki ispravan način u okviru sopstvenog gazdinstva. Pre nego što krenemo u obilazak najboljih 10, želimo da napomenemo da se izbor koji sledi shvati kao naš subjektivni stav i da naglasimo ono najvažnije. Svim gledocima mirne savesti i sa zadovoljstvom možemo da preporučimo da posete i uživaju u svakom domaćinstvu koje smo posetili i predstavili u našim emisijama u prethodnoj sezoni. Sigurno se neće pokajati. Sada se udobno smestite kraj vaših TV ekrana, jer kreće ono najbolje od gostoprimstva, tradicije i prirodnih lepota naše zemlje. Najboljih 10 seoskog turizma Srbije u 2025. godini. Idemo na našu top listu. Na mestu broj 10 za 2025. godinu je kuća porodice Kostadinović iz staroplaninskog sela Pokrevenik. Snaga i volja pojedinca može biti toliko jaka da nekad udahne nov život i zamrlom selu. Upravo to je učinio domaćin Slavko, predsednik mesne zajednice staroplaninskog sela Pokrevenik, iniciranjem uređenja Vidikovca Smilovica i pokretanjem seosko-turističke ponude kuća porodice Kostadinović. Ljubomire, tamo iza onog šumarka je selo. Da, selo Pokrevenik. A tamo u daljini, ono nisu oblaci, tamo se nazire neki vrh. To je Babin Zubi Mičor. To je Mičor. Da. Jedan od najviših vrhova Srbije. Brojni članovi domaćinstva će vas srdačno dočekati sa jedinstvenim posluženjem Stare planine. Čuo sam da na Staroj planini pčele imaju najbolji jelovnik, najveću kolekciju lekovitog bilja.
Da, praktično nam je priroda nezagađena, samim tim biljke su nam očuvane. To se u ukusu i tekako osjeća. Ne mogu da verujem šta sam ovo probao. Hoćemo mi muški da nazdravimo. Može? Deda peče rakiju, a unuk je koristi. Da. Domaćin Slavko je zadužen da gostima predstavi jednostavan, ali krajnje funkcionalan smeštaj okrenut pre svega ljubiteljima prirode. Njemu pripada i terasa. Sa koje se pruža predivan pogled na polovinu sela Pokrevenik, deo Zavojskog jezera dole i deo Stare planine, tako da pogled je fantastičan. Već zamišljam kako me ujutru dočekuje ovaj pejzaž uz kaficu. Da, rakijica ujutru obavezno i uživa se u pogledu. Slavkov otac Ljubomir i supruga Evica postaraće se da gosti dožive autentične ukuse, jer sami proizvode namirnice na nadmorskoj visini od preko 800 metara i spremaju hranu u kulinarskoj tradiciji staroplaninskog sela. To je paradajz koji sam umotao tako Da sačuvate. da sačuvam da. Au, kakav je. Rekao bih, ne prskate ničim. Ne, nisam prskao, ni đubre veštačko, nisam prihranjivao ništa. Sve što je od Boga dato, to je. To iz naše bašte. Kako volim miris pečenih paprika. To je domaća sorta koja tu uspeva. Znači, tu ne može svaka paprika ni da uspe. Tu su i komšije, da pomognu oko ugostiteljske ponude, ako zatreba. Mi se nalazimo u kući porodice Kostić, pa će gospođa Snežana da nam pokaže kako se priprema domaća pita. Kakvu nam pitu pravite? Pravimo pitu s blitvom. Morate mi dati recept. Belo brašno, so i to se lepo umesi. Ostavi se 1 sat da odstoji. Stavlja se blitva, sir, jaja, zejtin. Sir je Pokrevenika domaći. Ima kravlji, ima kozi. I kozi ima. Da, i kozi ima. Ključni sadržaj sela Pokrevenik je Vidikovac Smilovica, za koji je zaslužan i domaćin Slavko. Ovo je jedan od najposećenijih vidikovaca u ovom trenutku. Oformljen je zahvaljujući saradnji sa turističkom organizacijom iz Pirota. Ljudi su nam izašli u susret, postavili smo ove mobilijare gde mogu ljudi da dođu, da sednu, da uživaju u ovom divnom pogledu. Kao domaćin sela, on je uvek na raspolaganju gostima kada žele da obiđu prirodne lepote okruženja. A ima ih i hahaj. Ali glavna atrakcija čitavog kraja je svakako Zavojsko jezero. Pa da, imate evo priliku da se sami uverite, predivno nam je jezero. U toku leta je posećenost izvanredna. Voda je čista i nudi razne aktivnosti. Da, mogu da se kupaju, mogu da koriste, ima ljudi koji iznajmljuju čamce, vožnja po vodi, obilasci. I samo gledanje u tirkizno plavu vodu je atrakcija. I kad se umorite od silnog pešačenja i razgledanja, tu su domaći gurmanluci, čiji ukusi teško mogu da se dožive na drugom mestu. Probajte. Ajde. Probajte. Domaćini, što je dobar. Jesmo u pravu. Znate kad kažu ono za vojnički pasulj? Ma ovaj je još bolji. Voda je pod broj 1. A i ovoga je malo pokvarilo Dimljeno. divljeno. Kostadinovićima, kao i čitavom selu Pokrevenik, želimo puno uspešnih sezona. Stavljajući ih na top listu najboljih u 2025. godini, želeli smo da nagradimo ovaj entuzijazam i trud i damo im vetar u leđa za nove uspehe. Mesto broj 9 pripalo je seosko-turističkom domaćinstvu Krivac na brdu iznad Sremskih Karlovaca. Domaćinstvo Krivac porodice Mišković je mesto u kom domaćica Ivana sa ćerkom Ninom i saradnicima razvija projekat Eko Huba, sprovodeći u delo ideju smanjenja otpada, reciklaže i ponovne upotrebe predmeta i namirnica. Kao jedni od retkih koji podržavaju ideju održivog razvoja u turizmu i odgovornog upravljanja otpadom, izazvali su naše divljenje. To smo doživjeli već na samom dočeku. Ivana, recite nam šta ste nam izneli. Izneli smo pitu od krompira, izneli smo proju sa domaćim sirom i naše razne turšije. Prikupljamo voće, povrće, začinsko lekovito bilje iz naše lokalne zajednice kojima produžavamo rok upotrebe.
Prepoznajem grožđe iz turšije. To grožđe kada probate, dobijate u ustima jednu eksploziju ukusa gde imate i kiselo, i slatko, i ljuto. Ovo malo veće, to je arpadžik. Arpadžik. Da, jeste. Isto se radi o kombinaciji slatkog, ljutog i kiselog ukusa. Smeštajni kapaciteti se nalaze u jednoj jedinoj jedinici gde gosti zapravo borave u zajedničkom prostoru sa domaćinima. Smeštaj je izuzetno ljubak i predstavlja spoj tradicije i savremenih momenata. A sad ono zbog čega se dolazi na ovakva mesta. Kutak za apsolutni mir i božanstven pogled na lepi, plavi Dunav. Da, ovde možete sesti, popiti kaficu i gledati u Dunav i zelenilo. Imamo veverice i imamo ptice, ako ste ljubitelji prirode i, da kažem, ovih sitnih divnih životinja. Tako da svi uslovi za mir, za opuštanje, za neko onako fino spavanje, za jedan odmor koji je danas svima potreban. Ovo je pravo mesto, da se dobro naspavate. I božanstven pogled na lepi, plavi Dunav. Da uživamo i mi koji tren. Priču o ugostiteljskom delu Krivca započeli smo na jednom nesvakidašnjem mestu. Trebale su nam pečurke za ručak, pa smo krenuli u berbu bukovače u samom centru Sremskih Karlovaca. Gajimo bukovače, šitake, kraljevske bukovače, kestinače i lavlju grivu. Domaćice, koje nam pečurke trebaju danas za ručak? Nama treba od svega pomalo. Dejan već zna, mi mešamo gljive, nekad i bude čak i po 12 vrsta. Tu su i neke šumske gljive koje sad sezonski kako dolaze, da tu je vrganj, lisičarka, crna Smeđi truba. šampion. Da kažem, i te iz prirode kako sezonski dolaze, tako ih, da kažem, ponudio mogu da se kao nabave. Dalje kulinarsko umeće domaćica Ivana prepušta saradniku Đuri Sandiću, koji nas je upoznao sa umećem pravljenja gljivaša. Pa to je gulaš, ali sa gljivama. Đuro, znamo kako se pravi standardni gulaš. Da li ovde ima razlike? Pa u suštini nema. Jedino što je gljive kad se kuvaju, one se stavljaju na kraju, a meso treba što više vremena da se krčka. Luk je najbitniji za svaki gulaš. I to kako se luk spremi, takav ti je gulaš. Zahvaljujući domaćici Krivca, Ivani, uživali smo u društvu Nataše Veselinović i vinima vinarije Benišek Veselinović. Ovo je roze. Jeste. U zdravlje. Zdravlje. Predivno. Lagan. Hvala vam na ovoj čaroli i što tako udružene postojite. Hvala vama što ste došli. Hvala. Sa maturantkinjama čuvene Karlovačke gimnazije, Ninom i Janjom, imali smo čast da obiđemo istorijski centar Sremskih Karlovaca. A dragoceno iskustvo je bila poseta radionici gde više generacija žena posvećeno uživa u ručnom vezu. Međutim, najsnažniji utisak na nas je ostavilo svedočenje praktične primene lanca održivog razvoja i reciklaže u ruralnom turizmu. A šta je to na štandu? Ovo su naši proizvodi koji nastaju kao ideja za ponovnu upotrebu odeće koju više ne koristimo. Tako da staru košulju, na primjer, možete da iskoristite tako što ćete napraviti jednu interesantnu kecelju. Ovde imamo od jedne stare zimske jakne napravljen ovako jedan duboki ranac u koji možete da se spakujete za ceo vikend da negde otputujete. Sve su to zapravo resursi kojima raspolažemo, ali vrlo često neodgovorno raspolažemo. Znači, bacamo i ono što bi moglo da se iskoristi i da od toga može čak i da se napravi neki manji biznis. I kad na kraju sve to začinite kulinarskom čarolijom gljivaša, egzotičnim ukusima kuglofa i nazdravite sa bermetom, verujte, od ovoga ne može bolje. Za ovaj trenutak fale fanfare. Đuro, nemam šta da kažem, osim da vam čestitam. Hvala lepo. Moje divljenje i naklon za šefa kuhinje. Hvala lepo. Uživajte. Ivana Mišković sa decom i saradnicima nesebično je podelila poslovne iskustva održivog razvoja u ruralnom turizmu, koja nam svima kucaju na vrata ukoliko želimo bolje sutra. Zato su sasvim zasluženo na našoj top listi najboljih za 2025. godinu.
8. mesto ove godine dele 2 ruralna turistička dragulja na kapijama Homoljskih planina, a to su domaćinstva porodice Skuratenko iz sela Malo Laole i Gorica Bistrica iz sela Bistrica. Spoj tradicionalnog i modernog upriličen u mističnim krajevima istočne Srbije uz očaravajuće gostoljublje domaćina. Ne, to nije san, već seosko-turistička stvarnost, a da je tako, uverili smo se već na dočeku u porodici Skuratenko. Ovdje imamo slatko od jagoda i domaća rakica. I za Lenku. I za Lenku mali sokić od maline. Lenka, da nazdravimo, da te mnogo ne zadržavamo. Uzdravlje! Oduševio nas je susret sa čudesnom energijom domaćice Gorice Marinković i srdačna dobrodošlica uz pomoć saradnice Dragane Marjanović u selu Bistrica, za koje kažu da je najlepše u Srbiji. Da se poslužimo. Izvolite. Mogu rukom. Da, naravno. Lepa tekstura. A onda uzmete ovako. Da ne bude so. Da odmah zasladimo život. Milina. Izvolite domaći liker. Ili rakicu. Ja bih rakicu. Domaćice. Da nazdravimo. Dobrodošli. Živjeli, dobrodošli. Bolje vas I našli. uživali. Kod porodice Skuratenko dobrodošlica se nastavlja tradicionalnim doručkom u režiji Baka Mlađane, gde su glavni utisak ostavili homoljski punomasni sir i domaći sok od višnje. Komforan smeštaj u kući za 5 osoba, opremljen svim potrebnim sadržajima i primeren potrebama savremenih gostiju, predstavila nam je domaćica Gorica. Čudesnu intimu boravka daju ljubičasti tonovi zidova. Milka boja, da, asocijacija. Mi smo u tom trenutku, sin i ja, odlučili tu boju da ostavimo. Ovde je spavača soba, mislim odvojena je još jedna soba gde imamo jedan veliki ležaj i ja mogu da kažem da su, pored običnih jastuka, imam i od Heljde. Jer mi smo ovde sasvim prirodni i ajmo nešto i našim gostima da ponudimo da imaju miran san. Domaćin Darko nam je predstavio 8 smeštenih jedinica za po 4 osobe. Kosi krovovi asociraju na pčelinje saće, a modern smeštaj je upriličen sa puno topline. Mi smo želeli u stvari da spojimo moderno i tradicionalno, to je da svojim gostima ponudimo odmor na selu u modernim uslovima. Ne bih ustajao sa ove terase. Jel tako i gosti? Gosti vole da izađu na terasu ovako kada je sunčano, da popiju kaficu u miru, u tišini, u cvrkut ptica. Mnogi se čak i isprijatelje. Uz pomoć Snaje Aleksandre, Baka Mlađana gostima nudi izvrsnu hranu od namirnica proizvedenih na samom imanju. Mlađana, boga mi, imate profesionalnog pomagača. Pa naravno, eto, pomoć stiže od mena. Uči od malih nogu, naravno. Suština ugostiteljske ponude domaćinstva Gorica Bistrica počinje ovde, u Ivkovoj vodenici, koja ima dugu tradiciju. Au, što je ukusno! Jel da, domaći, pravi domaći, zato što je hladno mleveno. Nije spaljeno zrno. Nama taman i treba ovo brašno. Da, za one divne specijalitete koje ćemo kasnije probati. Da uzmemo. Evo nas u velikoj trpezariji i kuhinji smeštaja Skuratenko. Najlepše je prisustvovati kada mlada domaćica sprema tradicionalna jela. Ovo inače spremamo gostima, to su lovačke šnicle. Blago su propržene i preko dodajemo bukovač i crni luka koji se takođe dinsta. Ovako se lepo rasporedi. Lepo su pustile sokove. Da. Ide i neki preliv. Da, ovo je pavlaka sa začinima i to ide preko. Možemo to. Posle ide u rernu. Da, ide na nekih sat i po vremena, 200 stepeni i to se fino krčka. A sada njeno veličanstvo, kuhinja i trpezarija Gorice Bistrice, mesto gde gosti vole da se okupe i gde se dešavaju razne lepe stvari. Gorica ovde ima pravu pekaru, a u njoj nam je spremala... Ne znam da li smem da vam kažem. To je nešto iznenađenje malo. Vidim da je neki sač. Sač iznenađenja. Zamirisao je. Da li mogu da vam šapnem šta sam nanjušio? Moje omiljeno jelo. Ne moraju gledoci baš sve da čuju. Mislim da je jagnjetina. Pogodili ste. U sreće moje.
Mladi domaćin Darko Skuratenko pripremio nam je poseban doživljaj. Izlet do impozantnog vidikovca iznad manastira Gornjak. Imamo znači nekih 200-300 metara do ovog mesta, to je to da kažem za ove koji su malo avanturističkog duha i koji su u kondiciji. Nije loše da je to da izađu gore, da se popnu jer se vidi se cela ova gornjačka klisura. Ovamo je lep je prizor. Koja je to reka žubori dole? Kao je reka Mlava. To je reka Mlava, da. Čuvena Mlava. Da uživamo malo u pogledu i magiji istočne Srbije. Može. Domaćica Gorica nas je povela u šetnju, omiljenu među njenim gostima. Stazama Vodenice i reke Bistrice do pravog dragulja Homolja, veličanstvenog vodopada Mali Buk. Da, idući od sela uzvodno, evo došli smo do našeg vodopada. Naši gosti ovde uživaju baš u divnoj prirodi. Vidite kako je sve ovo netaknuto i ovo porozno što je, znači ništa nije sređeno, nego i zapravo naše obale su porozne zato što imaju ovakav kamen, ovu sigmu koja se troši. Bistrica je zaista bogata prirodnim lepotama, pored ovih objekata koji održavaju ljudi, čine znači Valjevica, Vodenice, mi imamo jako lepe prirodne lepote. Iznenađenja dana su bila kulinarske poslastice. Šnicle dinstane sa pečurkama i zapečene u rerni. Pogledajte kako je meso mekano. Šnicle su baš ukusne. Jako zanimljivo. Nikada nisam jeo ovakve lovačke šnicle. Bukovače su učinile svoje. Da probam sada malo pirea. Ovako dobro ga ni Francuzi ne prave. Moj naklon i nije ni čudo što vam gosti ova jela ponovo traže. A brend ovog kraja, Homoljsko jagnje, pripremala je Gorica. To je gastronomsko iskustvo kog ćemo se dugo sećati i koje ćemo prepričavati. Jel voli neko zaponjak? Gde me nađaste? Hoćete direkt? Ajde direkt. Opa, zaponjak. Op. Pa čime sam ovo zaslužio? Najbolji deo ste dobili. Nemoguće da je ovako dobro. Marko, vidim ja, vratit ćete se vi uskoro. Ja neću ni da idem. Sam htela da čujem. Zato što su odlučili da afinitet ka gostoljublju uklope u savršenstvo prirode i nesebično ga podele sa gostima Srbije i čitavog sveta. Domaćinstvima porodice Skuratenko i Gorice Bistrice u 2025. godini pripalo je 8. mesto. Sedmo mesto nas ovoga puta vodi na najlepšu planinu zapadne Srbije, Povlen, u istoimeno domaćinstvo i apartmane porodice Arsenić. To smo doživeli i na samoj dobrodošlici, koju smo započeli sa domaćinom Draganom, legendom ovog kraja i glavnim pokretačem domaćinstva. Naše turističko domaćinstvo nalazi se na 1050 metara nadmorske visine. U početku je to bila porodična priča. Kasnije je to prešlo u priču turizma od smeštaja do hrane sa stazama, proplancima i šetnjama. Arsenići nude 2 smeštajne jedinice za veći broj gostiju, a ime jedne od njih, Vidik, već nam govori o čemu se radi. Ovo teško da može da se opiše. Ovo mora da se doživi. Ovaj pogled, vazduh, mir, tišina. Intimi i toplini smeštaja dodatno doprinose drvena građa i detalji u interijeru. Ovde je jedna soba sa francuskim ležajem. I motivima sa Povlena. Sa Povlena, da. Domaćinstvo Povlen ima svoju baštu, čije plodove u sezoni koriste i u pripremi hrane za goste. U živopisnoj kuhinji na otvorenom domaćica Ljilja uz podršku snajke Željane gospodari najrazličitijim tehnikama kuvanja. Ovde gosti imaju, ali samo domaću kuhinju. Ko voli i talandara, da se malo baci i roštilja nekog mesa. Ko voli... Kotlić? Kotlić, naravno. Za svakoga po nešto. Tu je upriličen i etno kutak, u kome je svašta nešto sačuvano od zaborava, između ostalog i lekovito bilje i eliksiri sa Povlena. A kad zatreba, ne izostaje ni saradnja sa komšilukom.
Gde si, ženo? Evo me, gde si Jesi ti? spremila ti šta za mene? Naravno. Lepa moja, da vidim šta si mi spremila. Dobro ti ja došla. Kao i uvek. Milka, dobar dan. Dobar dan. Čuo sam da imate najbolji sir i kajmak u ovom kraju. Drago mi je ako tako kažu. Punomasni. Sa Debelog brda. Ima i poreklo. Najlepše mesto. Jao, Ljiljo, hvala vam. Domaćin Marko je zadužen za sadržaj okruženja, počevši od dvorišta sa filmskim pogledom, preko Jeep off-road tura kroz magične krajolike Povlena. Bilo da je to izlet na najviši vrh Povlena ili glavne atrakcije okruženja, takozvane morske stene. Da, ovo je pravo čudo prirode. Ispod ovih stena imamo i alke za kačenje brodova i na samom dnu stena, isto duboko dole u šumi, je izvor Povlenske reke ili ti Povlensko vrelo. A legenda kaže da je stenu iza tebe postavio Kraljević Marko. Za njega se vezuje da je ovo njegova stena, da je on lično bacio sa vrha Jablanika tu stenu ovdje. Iznervirali ga Turci. Pa moguće. U Smiraj dana, kod Arsenića, u pravoj porodičnoj atmosferi, gosti se osjećaju kao kod kuće. Posebno kad se posluži tradicionalna gastronomija Valjevskog kraja. Ovo je pita. A Željana je pravila. A Željana pravila. Da li si učila od svekrve? Pa najviše od nje. Posle dosadašnjih jela smo već siti, ali... Ali mora malo gulaša, mora malo roštilja da se proba. Prvi zalogaj. Tekstura govori da se ukrčkalo kako treba. U tome je glavna čar. Jel dobar? Nije. Nije. Savršen. Odličan. Domaćini Arsenići su se ujedinili i kreirali topao i prijateljski ambijent u seoskom turizmu, kome se pridružila neopisive lepote okoline Povlena. Neka na 7. mesto na listi najboljih u 2025. godini podsjeća na ovaj dragulj seoskog turizma. Trenutak je da otkrijemo i šestoplasirane. 6. mesto dele Avlija Erić, smeštena u selu Pleš kraj Aleksandrovačke župe, i Vodenica Dren iz sela Ključ kraj Mionice. A tu vam sa zadovoljstvom predstavljamo dve gracije ruralnog turizma, domaćice Jelenu Erić i Veru Lazović, koje su uz podršku svojih supruga i saradnika kreirale rajske vrtove i u njima jedinstvenu turističku ponudu na potpuno 2 netaknuta i široj javnosti nepoznata kraja Srbije, od kojih zastaje dah. Avlija Erić nedavno je dobio i smešteni epilog. Druženje smo započeli sa domaćicom Jelenom uz tradicionalno posluženje dobrodošlice. Da se uverimo mi u to kakav je livatski med iz Pleša. Volim kada je ovako gust, što bi trebalo da znači da je pravi. Kakva je ovo magija ukusa. Pa sve travke sa ovog podneblja nalaze se u ovoj čini. I u jednoj ovakvoj kašičici. Čuo sam da u ovom kraju i dame piju rakiju. Tako je. Domaćini, uzdravlje. Uzdravlje, živjelo. Inače, farmaceut, domaćica Vera nas je dočekala sa svojom saradnicom u oazi mira pored Jezerceta i reke Lepenice. Prvo med. Vaš med. A ovo smo dobili od ljudi koji se bave pčelarstvom. Prenesite im onda da im se pčela jako ozbiljno bave sakupljanjem. Hvala. Aroma je božanstvena. A sada da vidimo kakva je rakija. Hoće neko od dama da mi pravi društvo. Evo. Vera, kao farmaceut, znate da je ovo i lek, a ne samo alkoholno piće. Tačno. Jedna je zdravlje. Živeli. Živeli, dobrodošli. Izdvojeni smešteni deo Avlije Erić sastoji se od 3 bungalova sa kapacitetom do 5 osoba. Dekorativno svetlo u interijeru sa ornamentima od drveta gradi spokojnu atmosferu. Glavni adut smeštaja je terasa sa pogledom na rajski vrt, kakav nismo videli za 300 epizoda naše emisije. Evo odavde, kao što vidite, imate predivan pogled na našu Avliju i moram da naglasim i na srednjevekovni grad Koznik, po kome je ovaj kraj i poznat. Tako da jutarnje kafe odavde su božanstvene. Kao i zalazak sunca koji upravo počinje. Smeštaj u Vodenici Dren je savršeno uklopljen u okruženje i može da primi veći broj gostiju. Domaćini su se opredelili za komfor i modern stil.
Evo, izvolite, pogledajte. Au. Pa kao da smo prošli kroz vrata raja. Je vam sada jasno? Ta muzika vodenice Da. i ceo pejzaž. Očaravajuće, da. Da sednemo malo da zamišljamo. Izvolite. Ovaj šum vode i ove boje. Kakva je ovo blagodet za vas domaćine i za sve goste. Gastronomija Avlije Erić je mamac za sve gurmane. Jelovnik je baziran na domaćim specijalitetima, a ključne tehnike pripreme su sač i roštilj. Naravno, gastronomska ponuda Avlije Erić podrazumeva i nabavku svežih namirnica sa reke Rasine. Inače, ovo je dragulj župskog ugostiteljstva, gde se gaji najbolja pastramka u Srbiji. Inače, ovde je voda gde se ova pastramka uzgaja, puna kiseonika, meso je sočno, čvrsto. Ovo je naš Milan, on će da nam uhvati pastramku koju ćemo da pripremimo u Avliji Erić, specijalno za naše goste, samo lepše od Pariza. U vodenici Dren smo imali priliku da posetimo jednu od retkih živih vodenica u Srbiji. Uzmeš ruku i pogledaš, razumeš? Ovo je malo krupnije. Ovo ružnije treba, zato što je to ide za palentu. Šta nam pravite? Pravimo projarice. Ovo je kukuruzno brašno, žuto, belo. Vidim, ne merite na vagi. Ne, to je odokativno. Dakle, vaga je iskustvo. Iskustvo, da. Sve. Da, s ljubavlju. Pa to onda bude najlepše. Da. Sa njom počinje i ugostiteljska ponuda u restoranu interijera toplih boja, koji je prava etnobajka satkana od kamena i drveta. Važan deo gastronomske priče je da dobar deo namirnica domaćini sami proizvode. Evo, sada smo u bašti, imamo kupus, papriku i ljute paprike, kao i paradajz. Paradajz bude i po kilogram, taj jedan paradajz. Bašta restoranskog dela Avlije Erić je raritet seoskog turizma Srbije, koji dosledno prati gastronomsku idilu. Evo sad upravo šetamo ulicom Kišobrana. Ovaj deo bašte nam je i najpopularniji leti, zato što je ceo donji deo bašte u prirodnom zelenilu. I hladovini. Hladovina, da. Priču o sadržajima vodenice Dren počinjemo kraj divnih vodopada koje pravi reka Lepenica. Sačuvali smo sve što smo zatekli na placu i preko 1000 biljaka novih smo zasadili. Moj naklon za suprugovo umeće. Hvala. Ovde smo odabrali najintimniji deo na placu da bismo postavili ova dva bazena i taj bazen dole se greje oko 30 stepeni, tako da i kad je ovako dan, svež, da kažemo, a sunčan, bazen je u upotrebi. Okruženja Avlije Erić i vodenice Dren nude pregršt sadržaja koje gosti mogu obići tokom dužeg boravka. U Avliji Erić smo premijerno degustirali gočku pastramku. Neprocenjivo. A tek kad probate omiljeno jelo njihovih gostiju, teletinu ispod sača. Ivane, molim te, pogodi me nekim komadom. Taj tu deo što ima neke šare. Ma da, tačno sam znao da je to pravo parče. Pogledajte ovo. Neki naučnik bi sada otkrio 4. agregatno stanje. U pitanju je stvarno teleće meso. Kuva se najmanje 4 sata i više. Zbog toga je tako sočno, meko, topi se ustima. Trpeza vodenice Dren je najvećim delom sačinjena od namirnica proizvedenih u samom domaćinstvu i u komšiluku, a to uvek ima poseban domaćinski ukus. Evo da secnem domaću piletinu da pokažemo kako meso ima čvrstinu, ne raspada se, i da je pridodam veći komad ove pečurke, pa da prelijem sosom da bude sočan zalogaj. Ima nešto u ukusu što mi se dopada, a nije standardno za ovo jelo. Da li je do domaće piletine? Stvarno ne znam. Do mesa i do onog što je kuvarica rekla što sprema s ljubavlju. To je glavni začin. Tačno to. Drage domaćice Jelena i Vera, trebalo bi da budete ponosne na turističku ponudu koju ste upriličile. Uspomena na čarobne trenutke boravka kod vas i potreba da se vaše lepe priče šire dalje. Razlog je zbog čega ste se našle na listi najboljih domaćinstava koje smo posetili u 2025. godini.
Putujte sa nama i naredne nedelje, ovoga puta u 2026. godini, kroz najboljih 5 turističkih ponuda naše zemlje i uverite se u to koliko je Srbija lepa, lepša, najlepša, lepša od Pariza. A vama, najboljim gledocima na svetu, želimo srećnu novu godinu i da u zdravlju i veselju provedete nastupajuće praznike.